Strah nema neku posebnu moć, osim one koje mu sami dajete kada mu se predate. Misterije, nova epizoda, konačno ljudi. Kasnije ćemo objasniti zašto je epizoda još uvijek, zašto je tek sada izašla, ali ajde, prvo da pređemo na to koja je misterija u pitanju. Mislim da nemam potrebe da objašnjam šta su to drva, samo ću reći da kroz istoriju i legende drva imaju veliku ulogu u pričama. Pominju se u raznim religijama i drva su sama povezana sa zagrobnim životom, da je samo drvo povezano sa podzemljem i sa nebom. Isto tako postoje posebna drva, ona koja donose sreću i plodnost, a postoji i ona koja su zla. Ovakvih ukletih drva ima svuda po svijetu, a mi smo našli jedno takvo drvo u Srbiji. U pitanju je gumeno drvo. Nalazi se kod Rekovca. Po svim pričama, ovo drvo treba izbjegavati. To drvo smatraju ukletim, pa ga na shodno tome zovu đavolje drvo i ukleto drvo, a neki ga zovu i malo čudno gumasto drvo. Zato što veruju da svako onaj ko dodirne ili poželi nešto loše ili odlomi granu na tom drvetu, kasnije doživi neku nezgodu, nesreću ili ne daj Bože čak i nešto najteže. Ispričat ću vam neke čudne priče koje su dešavale oko ovog drveta. Od toga da je čovjek koji je radio na njivi slučajno zakače traktorom granje. I prošlo jedno 5-6 metra, samo je traktor buknuo u plamen. Ili lokalci koji su samo htjeli da zapale staro granje, da vam malo dočiste oko drveta, da ga dotaraju. Založimo, bila je vatra daleko od nas. I ono bukne plamen i ja izgori. I ono čega se ja najviše bojim, to je da se pojavljivale utvare u sred noći. Da li su to samo babske priče ili surova istina, postoji samo jedan način da to saznamo. Dobro, postoji više načina, ali smo htjeli sami da se uverimo da odemo tamo i da uradimo onu najgoru stvar. Dobro, vratno postoje i gore stvari koje možemo da uradimo, ali za ovo imamo jedino hrabrosti, a to je da uzmemo grančicu i stavimo ju u džep i odemo od drveta. Kogod je to uradio, nije se dobro završilo. To su za sad samo priče. Plan je bio sljedeći da izdvojimo ceo dan kako bi mogli da se posvetimo drvetu u fulu. I dan kada smo trebali da se uputimo na taj daleki put, auto je... Majke, usporavi auto. Drži vas. Snimi ovo. Majke, gledaj, dajem gas. Što može biti? Upravo se desilo. Wow, aj stani pa upali ponovno. Ugostiš? Auto nam je pravio pakao. 3 mjeseca smo mi pokušali njega da popravimo. Neko si imao osjećaj kao da s razlogom su pokvarene. Mislim, kao da neki znak da je. Nekako previše se sve zakomplikovalo. Kao da nas je nešto sprečavalo da se mi susretnemo sa tim drvetom. Ta misao mi slučajno pala. I što sam više tako razmišljao, to su mi se više dešavale čudne stvari. Prvo sam se probudio u 3.33. Otvorio sam oči, pogledao telefon i kao koliko je sati, zašto se probudio. 3.33. I sam zovem, ha, ono što smiješno, i okrenuo se samo sa nasljeo spavom. I onda ja tako šetam ulicom, izvedim telefon i koliko je sati. I prve tablice koje sam pogledao. Ovo me sad jako nervira.
Jako mi se ovo nervira. Pogledajte koje su tablice, pogledajte koliko je sati. Mi bismo šetali gradom i ono kao gocamo i okreni se. Kao što se okrećeš, ono kao stoji gleda iza. Neko me doziva. Okej, okay, to je bilo creepy, a? Znači, treći put ove nedelje mi se dešava, tako šetam. Znači, kao ubeđena sam da me neko zvala. Znači, nije sad kao da čuvam ono lišće šušti, nego baš ono čuvam goca. Znači, kako je oca, o. Jako? Se okrenu, nizu i gledam prazna ulica, vrati, nema nikoga. Jako si vir, ja znam šta ti je, vrati. Ne znam, vrati, jako mi ujedu. To mi se, znači, to da se to jednom desilo, kao ja nešto umislila, vrati, više puta mi se desilo. Ubeđivali smo sebe da je sve slučajnost. Jedni razlog zašto smo mi primećivali ove stvari, zato što naša podsvest traži takve stvari. I onda ih i nađe jednostavno. Ali onda se desilo. Ja sam prvi počet, imam loše snove. A zatim je goca. Ubrzo ti loši snovi su se pretvorili u noćne more. Samo će reći da čudovište ne spava ispod kreveta, nego u vašoj glavi. Koronavirusom. Imamo neke simptome korone i ovo je najbolji test za koronu. Slatkiši. Divo da ću da uživam, pošto sam juče baš uživao. Aj joj. Kako? Ne ostiš ukus? Ne? Ne, ne uživam u slatkom! Tri komada od jednom, šta je ovo? Vitamin C3, vitamin D3 i neki gluko. Tri vitamina i sad ću dati febrice. Osjećam se mnogo bolesto. Prvo ću stignem tetra, pa da vidite koliko mogu jako da stignem. 3, 4... Ne mogu više. Četiri popodne mi se nisu pomerili s kreveta. Teško me živim, toliko se osjećam slabo. Moraš ići kod doktora, zato što moraš dobiješ antibiotike, jer kad se temperatura tako ne snižava, to znači da mora ići antibiotike, jer ako ne ide, onda neće ti se sniziti temperatura, možda je tu pol pluća. A se ja raspadam, brate, pogledaj mi facu. Znao, vidim. Si spremna? No, kad si zdrav, uzmeš to zdravo za gotovo, a kad si bolesan, samo želiš budeš zdrav, ništa drugo ti ne treba u životu. Ajme, gle, gužve. Evo guš. Tek sutra ujutru možemo uzeti broj. Njih 300 čeka i kaže sutra ujutru moraš doći sat vremena ranije da bi dobio neki približan broj, da bi stigao uopšte sutra preko dana da ti primi. Bar nisam zadihan, a? Daj mi tvoje čebe. Znači kako sam gasio snimanje, tako sam isporaćao dušu. Problem je to ono što ja nisam povraćao sigurno. Između 5 i 10 godina, znači dugo nisam povraćao, zaboravio sam kako je to iskustvo, kao šta to se osjeća. Prispitam svoj život, vedete, toliko je bilo ono intenzivno. Evo je da je prethodno bio tako ono normalan život, jednostavno. Sad bi jedan sok za komplikovan. Najgora noć ikada. Tri puta sam se probudio u sred noći. Sa takvom onom dijarijom, napatio sam se sinoć, mokar, znojav, cijelu noć, žedan, ustajem, pijem. Samo da prođemo, samo da prođemo. Evo nas drugi dan, idemo po te brojeve. Pogodi. Nijemo brojeva. Sve se podijeli. Šta je to, moram doći 5 sati ranije da bi čekao broj, da bi čekao 8 sati. Da, da. Znači evo 4 ujutru. Samo ja i Herčak smo uvudni. Znači, ja na vici šolju. Crija mi pevaju, brate. Užas. Znači, probudi se u bolovima.
Homesick, love of it is life for most. A drug for others is tough enough to find a dose to get you right. But nothing is the kind of dope since before it was dro hoes and designer clothes. I ain't saying that I'm one of the best, I'm far from it. And I may not be all gassed up, but my car's running. Krenuli smo se testiramo na koronu. Testirat će se samo ja, da ne plaćemo duplo, jer ako ja imam, ima i goca 100%. Da. Zar smo se kisovali? Ti si luda, što si im to rekla? Oh my god, ne znam. A dobro, rede, mislim da je vrijeme vam kažem. Znam da smo rekli da smo vereni prethodno, ali nikada nismo rekli da su se ja i goca poljubili. Oh my god. Jesmo. No shit, brad, da su se poljubili. Jo, imaš ono dvoje što su čuvali svoj poljubac za brak. I bukvalno ono počeli su se jedu, brad. Koji dvoje? Ljudi, Dario je otišao, otišao je tamo da se testira. Nisam ga snimila, ali šta da radim? Šta je bilo? Sine, moja su mi džagnuli sinus. Kad će bi gotovo? Sutra dobijem mail i SMS. Nice. Covid test stigao. Znači, stomak me boli, sad izvijem. Gde piše, ali imam ili nijem? Dobio si rezultate? Nijem? Nemo. Yes. Drago mi što smo ozdravili i super je što to nije bila korona. Jako je glupo, ali ja se osjećao kao da je to bilo upozorenje od drveta. Znam da nije nikog smisla. I zato sam odlučio da ovu misteriju odložim i našao sam nešto bezbednije i mislim da je čak i zabavnije od samog drveta. Goci nisi teo da kažem o čemu se radi i samo smo krenuli na put. To je bio baš dugačak put od 4 sata. Hladno. Pa pašća ga je pusti, znaš koliko je sklizno skroz, gledaj. Opa! Neki kjer, skoro zgazio lik. Gdje? Iza nas, skoro zgazio kjer. Znači, jedno me boli stomak od uzbuđenja, znači jedno čekam. I još je uzbuđenje to što ćemo moći da razrešimo misteriju. Stvarno? Možda to da se to ne desi, ja? Ne, desi će 100%. Pa ovo ne tačno misteriju. Pa, a ja mislim da nije. A vi ćeš tekaš, malo se trpi. Mesta sa gravitacionom anomalijom je teško objasniti. Zato sam ja želeo fizički da ih osjetim. Namerno ništa nisam rekao u Goci, ako ne bi bilo nešto što sam ja umislio i nešto što sam sebe ubeđujem. Nego imamo nju bez ikakvog prethodnog ubeđivanja koja će iskreno da reaguje. Stigli smo u selo Ivanja. Meštani i mediji su govorili o gravitacionoj anomaliji, čudu na Radan planini, i da je tajna u magnetnom polju koje se nalazi u samom brdu. Prilog tome se navodi to što su tokom Drugog svjetskog rata ničim izazvani ovdje padali nemački avioni. Manji djave, dečko. Manji mali djave, dečko. In 300 meters, your destination will be on the left. Stvarno? Joj, joj! Šta da, jesu ja snimam dobro? Sam ti nije bitno, je. Oh my god, znači ne mogu, brate, tresem se, evo. Čekaj, samo još malo, jak sam uzbuđen. Ja bojim se! Ne moraš da se bojiš. Mi se stojimo na putu odavno. Da. I ja sad u neutralnoj brzini. I kad pustim kočicu, gdje će krenuti auto? Pa da, naprijed. Gledaj sad ovo. Šta? Što idem nazad auto? A? A? Kako ovo? Gledaj, pogliza. Pogliza je uzbrdu isto. Gledaj. A? Kako to moguće? Gledaj, ubrzao! Gledaj, sklonio se s kočice! What? Eto. Kako, šta je ovo? Ovo ti je gravitaciona anomalija. A na kameri se ne vidi baš, ali ovo je uzbrdu. Da, a ja snimio nazad ili ste uzbrdu, pogledao uzbrdu? Da, je nazad i uzbrdu. Znači, pogledajte, uzbrdu je i ona ide uzbrdu. Ne kočiš, ne daješ gasa, tako? Aj stani, zakoči, ugasi auto.
moramo da potvrdimo to da niko od nas nije dao gas ili bilo šta. Hoću auto da pustim sam da idem. Ajoj. Wow. Wow, brat. Auto ide sam uzvrlo. Pogledaj, pogledaj, uzvrle. Znači, wow. Nemoš da veruješ. Wow. Da verujem i dalje. Wow, brat. Dare, zaustavi ga. Ne, gledajte! Zaustavi ga! Dario! Zaustavi ga! Ej! Zaustavi ga! Dario! Ovo te ovde, to je kao da je obrnu, to treba da je tamo. Uzbrda. Ide uzbrda. Ova ide, ova ne ide, viš? Da, malo se teže vidi, zato što je već mokro dno. A vidi, evo vidi. Jako čudno izgleda. Ok, nikad nisam čula za to. I meni će vas pomenuo slučajno, kao ono, ej, vidi ovo što je zanimljivo. Skontao sam šta je. Šta je? Skontao sam šta je. Šta je? Znači, moram prvo testove, a? Aj, aj. Wow. Ne, ide unutra. Kako je miro, da? Tek ću malo da zoomiram. Wow, bra. Ono što je zanimljivo je da dron kad letiš sa njim uvijek zadržava svoju visinu. I po ovome kad gledaš, u jednom trenutku bi dron trebao da se slupa s betonom, ili tako? Tako je. I ja ću sada dam punu gašćinu jer sam ubeđen da ovo je nizbrdo. A je? Ovo je test od preko 1000 euro. Da, bukvo podigao se od zemlje. Znači moram reći da je dovoljno počeo sa ove visine. Išao je samo pravo. Sa ove mysteries i Dario and Goca. Da. Baš je zanimljivo, brate, ovaj kuporstvo. A evo, ostiš sada kad ideš, tako da je nizbrdo. Ostim da. Ostim da ubrzam. Pa da. Ovo što ne moraš ono se trudiš, kao se penješ i to ništa. Viš? Odavde je baš nizbrdo. Viš? Da, iz ove tačke nizbrdo, evo da. Ja sam 2 metra visok. Znači dron se podigla na 3 nešto metra. 3 nešto. 3,5 metra, da. Ono što ne možeš da zezneš, to je majka prigoda. Ne znam da li se vidi tu u ovom žbunju. Teče voda. Sigurno negdje ima čistina gdje možemo da proverimo kuda teče voda. Sliva se, da. Pogledaj. A, ne, buj! Ušao blato. Znači, vamo je uzbrdo i vamo teče. Na snimku izgleda stvarno nevjerovatno, ali kad dođeš i ono kao osjetiš to u prostoru, ne znam da objasni, kad stojiš tu i tvoje telo osti šta je gore, šta je dole. Shvataš da je ovo samo optička iluzija. Sad ćemo objasniti zašto. U ovoj strani uzbrdo, ajde je na ovoj strani uzbrdo. Ovaj pravac, to je ovo uzbrdo. Znači ovo crna linija, to predstavlja šta je kao apsolutno, šta je stvarno ravno. Da. I ti kad stojiš ti misliš da je to ovako, da. A istina je da je put tako, ovakav. Da. Znači naspram ove tačke, ovo je više od ovoga. Dobro. Međutim, ti ove tačke idu nizbrdo, razumeš? Da, da. To je fora. Da, skontao sam. Vajda smo dobro, jesam dobro objasnio? Jesam dobro se objasnio, da. Ali bukvalno to, zašto to je samo optički? Jer ti kad dođeš ono što sam ja pokazala telom, ti telom osjetiš da je to nizbrdo. Ti osjetiš da tamo nizbrdo, tako vučite kad tamo. Da. I voda teče i ne mislim, stavili smo vam malo, pa sve se kotrlja u tom smjeru. Ovo je bilo uzbudljivo i drago mi što smo uspjeli da razrešimo misteriju, ali nije bilo u duhu balkanskih misterija. Nigdje nije bilo izazova, nisam osjetio da sam drugačija osoba. A možda ono i što me najviše mučilo je to što sam odustao od upletog drveta. Znao sam od početka da je to cilj koji želim i neće me spasti ni jedan pokušaj gravitacione anomalije od toga da se suočim sa onim najgorim. Došli smo kući, a sa nama i naši demoni. Noćne more. Reakcija si na ulicu. Kada si nati?
Sad je prošlo nekoliko dana kako smo bili na uzbrdan izbrdan putu, malo više nekoliko dana. Idemo da razrešimo sve što imamo da razrešimo s tim drvetom. Osoba, znači, moja mama je ono, kako se, ne znam kako se kaže, ono, osoba koja onako, ne može biti realnija osoba od nje. I ne vjerujem da ona ništa veruje te džabu u stvari ovo ono i kad se piče šta se dešava, bla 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 bla. Ona je bila fuzo. Sine, moje slatke, ako ideš za te ukleta drveća i ostale misterije, molim te ponesi belog luka obavezno sa sobom. Hvala ću vam. Ako se pitate koliko sam paranoičan, beli luk. Nešto sam razmišljala, ti kažem kao, a ipak ne uzmemo granu. Ozbiljno. Ozbiljno, najozbiljnije. Novo stvar koju smo saznali, našli smo znači, na navigaciji tačno gdje se nalazi drvo i piše gumeno drvo pod navodnicima daleko bilo. Znači, što tako stoji na Google, brate? Ne znam. Znači, ja, bro. Ako je to drvo išta kao što su ova drva mapa bila pored puta. Bra, znači... Ako prođu drva koja su ukleta. Snimaš? Šta mast? Gle, koliko je creepy kjer. Stoji na sred puta i niđe se okrene, vrat. A gledaj... Gleda neke druge kjerove. Gleda druge kjerove koje se prikuju. Lik gleda svoju dragu kako ga vara. Snimi njega, brat. Snimi njegovo razočarenje. O bože, troje njih ili je. Četiri. Četvoro! Burac, propušta žurku. Kolega, propusti si žurku. Znači, ne mogu da vere. Ne mogu da vere šta smo sad upravo vidjeli. Oooo, gledaj oni. Što ste izostavili ovog belog, šta je on skrivio? Ne, samo smo stali nešto, telefon gledamo. Hvala. Čovjek je stalno spitan, on treba pomoć. A iz BG-a isto. Osim s kojom sam jako umorna i kojom sam jako nervozna u isto vrijeme. I kojom da onako ne mogu da sedim. Evo, pauza, pošto god si malo oca dođe sebi, malo čist vazno da izađemo. I ja sam našao jedno drvo, na kojem ću da vežemo. Znači, dovoljno je creepy samo po sebi. Nije ukleto, nadam se. Nije popularno i ukleto. To je sigurno. Odjednom primećeš čudna i strašna drva. Do nikad nisam da sad primećivao. Hajde da vidimo kolibu. Ja stresam, nije mi ladno. Ovoj pauzi trebaš da se smiriš. Što ovo crno? A lepa, fina on koliba. Kako mi ovdje završimo, ja ne znam. Ja ne. Ako odisciplinati, ovo bude život jednog dana. Ja kao neću poneti jaknu, nije daleko drvo, na brzaka ćemo mi to odradimo. Zima čoveče. Znači ne mogu bolje ovaj joystick. Gle, ovo drvo je stvarno creepy, vrati. Znaš što me zanima, što oni nisu ocekli to drvo, što vam to drvo služi? Ne vjerujem da daje neke podove. Zašto je vađenje drvete dosta komplikovano? Jako creepy. Što je ova ruka u drvetu? Gdje, brate, paci, vidimo ono. Ne. Mogu da ugasim kameru? Ja se ništa nisam ispukao. Znači, ovo zagrejanje, znači, ohrabrilo me, brate. Šta drvo neko šugao, brate, raspuno to. Nastavili smo dalje, imamo još 13 minuta, baksnoznih 13 minuta do samog drveta. Ja čekam da razrešimo ovu misteriju. Ja sam kao malo napaljen da mi bude malo bolje. Jel ti je bolje? Nije mi bolje. Ozbiljno? Jako mi boli stomak i popela sam lijek koji mi uvek pomaže za stomak i sad mi nije pomagao.
dugo se nisam osjećala ovako loše kao cijelo tijelo da mi se kao osjećao loše. Pa zbog nijeli smo bolesni, porodi mi sad nijemo. Gore od toga, zašto znaš ono, ne znam šta mi je, znaš ono, ono kad sam bolesna, ne znam, pa mi boli grlo, pa mi boli stomak, ako ne znam, samo neki nemir ima mi to. 2 minuta još. Sve me boli stomak. Ajoj. Šta? Šta ću mi raditi s tobom? Nosimo u stan. Neću nositi. Daćemo hlava da je glava. Nemo. Jo, boli me stomak, joj. Joj. Još 1 minut, znači to je to. Ja sam sad ovo hotel. Prvo suočavanje s drvetom. Znam da je sve u mojoj glavi, jako mi se to nervira, brate. Jo, ja ću preći drugu trapu. To je to drvo. Ja moram preći drugu trapu. Vidim. Stvarno, brat, ima zeleno lišće. Ima zeleno lišće. Ajjoj, brat. Aj, sad ću. Pa vrati se kod njega. E, ne smiješ da se vratiš. Znači, uopšte nije ovako, nisam ga ovako zamišljao. Ja, onako, skruzi, brate, crno je drvo. Brate, ja sam očekio to pored nekog sela. Ovo je, vrate, nigde izišlo. To drvo. To je to drvo, 100%, pa tako su ga snimali. To je to drvo. Ima zeleno lišće po sebi. Nešto mi je čudno, brate. Brateš, koliko to ima grana, sve isprepletano. To je to drvo, 1000%. Aj, parkiram se malo dalje. Što? Što? Vidiš, pukla je. Da, malo da razmislim nešto. Možda sad odem kod drveta, da uzimo granu i da onda sačekam mrak, da imam šta će nam se desiti. Gde mi je luk? Iza, znači stvarno, vrati, iza drugače drugih. Znači, i da nismo znali da je to drvo, nekako tamno je i sve tako gusto. Ajmo onda, brate, to da uradimo. Ajde da otkinemo granu. Ne sam da kažem Dario koliko se bojim, ali jako se bojim. Ja, nisam puni merač. To ćemo uveč. Kad si u kolima mnogo je bolje, kad šetaš vratnicu, evo. Sada se naježio. Užas, sada to crno rasti. Ne ja znam, brate, užasno. Jesi spremno, ne smiješ da ga pipneš? No smijem. Aj pipnut će ako direktno stavlo. Aj. Čekaj, koliko... si izbo! Pazi, idu kola. Idu kola. Ne, vezi. Ništa. Aj, zagrli ga. Ne smijem. Oh my god, znam koji gran hoće da otkine. Ubej ili gore. To je jedina bela grana cijelom drvetu. To sam ih hteo. Pazi si do kola. Šta kur boli? Boli? Šta je ovo? Krv mi curi. Ovo nije puno, šta mi je ovo, brat? Jej!
Imaš krimu? Šta mi je ovo, brate? Ne znam. Uraz, ako sad nisam dao neku kletvu, nisam, neću nikad dao tu životu kletvu. A idemo pitamo me nekog, da li znaš što bi što... Kako me boli ruka, brate? A neko otke, vidiš, bacaju ljudi, ili bacaju li granje na drugo, vidiš? Da. Znači, neće ni da stoje, nego vrate na drugo. Wow. Ja odo ponesu sa son. Što se desilo? Što se desilo? Što se desilo, Lori? Znaš, neće mi prestane da curi krv. Znači, ovo se desilo pre 10 minuta. Evo, ono postoji kletva. Ne, daj, curi, vrat, još više, gledaj. Znači, ne. Sve više i više, vrat. Idemo u susjedno selo, da pričamo s lokacima, da imamo da li je ovo džabu, da li ću mi prestiti kada krvali ovaj prst. Ali ovi su mladi, ovi su treći kao... Ma ne, na verze, pa i to je nešto, vrat. Ali su kao, ono, tu ništa. Dobar dan, izvinjam što vas uznemiram. Mi tu snijemo neku neki prilog ovom drvetu tu ukletu, ne znam da ste čuli za njega. Kako glumac drvo, glumac. Jel možete dati nešto kao neki komentar da prokomentarišete da li to glupost nije? Samo par reči, bilo šta. Kako kaži ljudima iz izuzeti? Kako ne znam da ti je glumac drvo? Ne znam, podak ti ja znam. Kao neko ukleto drvo, neko, to je u stvari divlja jabuka. Da? I onda se bile su priče kao trebali su put gore da rade, bukvalno su hteli tu krivinicu blagu da isprave, buldožera. Bulduje se na par metara u gasi. Se samo motorom testera na tu iseku, o tom testera se navodno ugasi. Uzdo je sekiru i počeo da udara. U drvetu, da. Sutra dan nije osvano, umro je. Ozbiljno? Da, da. Ispod tog drveta se čuju priče. Navodno, znači kad ideš pešaka, čuju se priče. Čak i putari kad idu, kad ono, kose mu travu. Da. Puste. Par metara, da. Ispred i iza, čisto onako da ga ne dodirne, da ga štete ili šta god. Au, šta kažeš, Gus? Ovo je baš dobro, dobra je priča. Pređi s druge strane, izbjegavaš ga. Ne diraš ga i to je to. Nikad ga nijedan čovjek nije dodirne. Ste priča. A znači ti ne moj da diraš drvo. Ja ti sam. Da ne diram drvo, a? Nikako. Uff. Oh my god, Gucu, treba sam prvo pričao s ljudima. Ja o, mi dalje mi curi krv, brate. Ne, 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 ne. Da li je lika rekao, nemoj pipa drvo. Mi imamo granu od drveta u... Lika je rekao, ja ništa u to ne vrem, ali ne bi pipao drvo da mi platiš. Meni krv, zašto mi curi dalje krv, brate? Ovo je zadnja stvar koju sam očekio, kao mladi ne veruju babske priče. Da, da. I prvi lik s kojim pričamo kaže, ne diraj drvo. Da, da. Mi kad imamo peške, zaobiđi ga. O, ne ogleda. Aj, joj. Aj, on to priča, meni se sve vreme u glavi, mi imamo granu drveta u autu. To me sve vreme u glavi. Znam se da sam izgledio, evo je grana. Da. Hoćeš? Kao pipneš ga. Aj, jo, da bi batiram čoveka. Ništa, pipao sam drvo, posekao se, curi mi krv, boli me prst. Ja sam pipao drvo isto. Pušt. A za mene se ne brine što krvarim, bok te. Ajmo neka, daj neko, evo na apoteka, ajmo apoteka uzne Hansaplast, da isperemo ovo, znači ne želim. Ajde. Nova.
nisam sigurna, otišli su peške kaj crkvi. Pustili su dron, to su oni. Ozbiljno. A kaže ona, Bojana, ti imaš 20 godina, ja imam 22 maja, mu se svima pobelošiti. Nema veze, znaš što stela vas pitam? Jesi čuli za ovo ukleto drvo tu kod vas što je blizu? U Opariću. Jel si bio da vidiš? Imamo granu, evo tu. Šta znate? Imamo granu. Zašto su otkinuli to? Ali sad ozbiljno. Nismo trebali, a? Ne. Vraćimo sada. Ide, ne, bukvalno idemo da je vraćamo. Ne, ozbiljno, jedan čovjek je orao njivu i slučajno je zakačio i upalio mu se traktor. Da. Ozbiljno. Ne, stvarno nisi trebali to da uradimo. A vraćamo sada. Vraćamo. Hoće neko vas da pipne granu? Ne, ja ne smijem. Ne, pa ja skuterom kad idem ja zaobilazim, autom prelazim na drugu stranu. Mnogi su zaspali ispred, pa nisu preživjeli. Jedan čovjek je sam nastradao. Išao je kolima i motor mu ide u susret i nit ga je tako ništa, motor padne, čovjek pogine i on završi u zatvoru. Ozbiljno? Za ništa. Da, da, da. To je stvarno za to drvo, ne znam što ste to uradili. Ne, Gucu. Meni je jako kripe što ljudi toliko veruju. Znači kad jabuka rodi, oni ne uzmu ni plod, a ne da otkinu granu ko mi retardi i posjećemo se na granu. Strašno. Joj, još pada im rak. Ti kako pokazao granu, ne oko nazad, kao, nemoj. Aj, ponesem granu u Beograd. Nećem pojet granu u Beograd, sad kad su ljudi već rekli, daj da vratimo, brate, drvo, ono. A, brate, ne možeš mi ovo reći, brate. Meni je... Zašto prvo nismo pričali s ljudima? Ja sam mislila da to, u to veruju samo stariji ljudi. I u emisiji koje smo mi gledali, su bili stariji ljudi. Pada mrak. Znači, to je dok stignemo, bit će mrak. Klip mi je što toliko veruju. Znači, jednu stvar nisam očekivala. Da je pravi život više dramatizovan od emisije. Joj, vrate. Šta bi bilo svima još ako si posekao ti cura krv? Imao mi flat po vrata. Aha, hvala. So freaking cool. Čekaj da ja smajkim. Ali dobro osvjetljenje, brat. Šta sad dešavam? Aj, god se ne bojim, brate, nismo isti puni dovoljno. Sad ćemo pogledati neki horror. I sad idemo, sad ćemo malo da se isrepujemo. I idemo da vratimo granu. Ne moramo s Skype-om, ja sam već izrepujem. Dario, ne moramo gledam horror. Ne smo da gledam horror. Nemoj, brate, nemoj, Dario. Ali joj, pogledaj malo samo. Ne smijem. Pogledaj samo malo. Dario, gasi. Meni je dosta, meni je dosta. Zvori telefon. Dario. Što? Ćao. Mi sad bukvalno krenali prema drvetu. Ajo. Joj. Znači nije mi dobro. Mi još čekamo već 5 minuta. Slavno! Sam imam kod roka. Slično, mi nećemo nema samo. Eno, osimo granu tu. Samo i... Pratite, da. Aha. Ja stavljam, ja mislim. Uuuu. A sad upošim. Eno, ih idu. Ovo, to su oni. Ana, prokleto drvo. I nekako to svetlo smanje, pošto se niš ne vidi. I znaš ako, pošto ti da držiš granu da vratiš... Neću, ja ću svetlo. A, su me istripali. Ali creepy kad ne... A, jo, ali creepy. Vidim. A, jo, ali creepy put. Aj, njih zovemo se vrat. Joj, brate. Aj, samo odradimo. Ićemo u ovom stranom putu drugom, pa ćemo prijeći kod drveta. A, jo, ja se ja naježio. Užasno. A, sam se ja naježio. Užasno, što okolo nema ništa. Ovaj ja, sve je crno okolo. Ali... Joj, izvini. Joj, ja sam opso. Joj, pa pogledaj znak, ona izlako čovjek. Pa znam, to sam... Oni kad su kucali, ja sam bio u fazonu, gotovo je, ovako umiremo. Znači, on je najgore stvar koja se mogla desiti, da oni kucaju, na vas se slikaju. Da, znači... Aj, joj. Brate, znači, ovaj znak tu na putu, to sam izdaje osoba neka, brate. Ja, isto, brate. Kao stoji, ne pomera se.
Pazi, ide auto s druge strane. Ide auto. Brate, gdje je to drvo, kuda je nestalo, nema ga nije. Nije još tamo na koji. Aj, evo ga, tu je odmah pored. Uaj, strašno drvo. Gledaj, gledaj, i ovaj čovjek se obilazi drvo. I silaze... Sve je to put, ne. Osvijetli levo. Osvijetli levo, šta je? Nešto je bilo levo. Svi možda da gledam. Pa daj da vidim šta je. Nema ništa dobro. Pa Dario. Pa nešto se spulo. Nema psa ovati. Jesi psa? Evo ga drvo. U, džuo, evo ga drvo stvarno. Idi vrati ga nam. Šta ne sveš, moraš ići sa mnom, brate. Dario, vrati. Pa bojim se, ja čekaj prođi. Šta će ljudi misliti tu pored drveta, stoje dva demona, brate. Sad će mi postati deo neke legende, bo. 100% postati deo neke legende. Ja ću da bacim granu odale, snimene. Baci, baci, baci. Ali moraš baciti do njega, nemoj na put jer onda neko će pregaziti i onda to neće biti nikad vraćeno. Dario! Jesam u kadru, jesi vidi drvo? I za tebe je drvo! Jezi govna! Jezi govna! Bitno si vratio. Beži na... Prebacio sam preko drveta gocu, moramo... Ne. Vratio si, čekaj, stoj oko drveta, Dario, ne. Samo da vidimo da li je na njivi. Osvijetli tamo iza njive. Osvijetli njivo. Aj, moj, samo da ubrzamo. Dario, stani. Ne, ona, gdje nam je auto, čovječ? Ne znam, gdje nam je auto. Oj, uža. Znači, ja više ovo neću raditi. Sad sam ovo radio. I što sam ovo štokim ovom drvo? Ovo drvo je za najnormalnije. Evo, sad kad je neko u auto, ja ću plakat, brate. Kako se neću upašiti? Ma nema, di će bi to... Ne, ispolim ključevi, brzo svijetli vamo. Ispolim? Svijetli... Možeš još da pita, nemoj. Ispolim ključe, kola. Nemoj se derati, konj mi je! Dobre. Ali si se nije uplašio, brad! Znači, život se neću ići vam. Ali tamo nešto levo je pukalo, sve čuje, nema ništa. Jesi, dva put je pukalo. Nikoga nema ništa, drž kameru. Dva put je pukalo. Znači, pas kola. Joj. Na ovaj put, ne može biti crnji, bo. Glava mi boli. Jako mi boli glava. Stani, stanem, ovo ti smeta. Ajmo ono selo pa ćemo napravim pauzu. Ajde. Au, nešto se susro. Znaš, kako se susro? Zašto sam ja video nešto i čuo sam neki vetar, ne znam nešto. Da, čuo sam nešto. Uuu, znači poraćam se. Ja iz mojnje sam prebacio drvo da nije na drve tu grana. A šta ima vez buku od njega si bacio? To je to isto, a? Da, da. Pa iskreno... Ne bi se ovdje nikad više u životu vratila. Mislim, lijepo ovo selo, nego ne bi na to drvo nikad. Meni je vrući, znaš, jako mi je vrući. Da sam mi bilo hladno, hladno. Mene prestao, tamo kad su bili, mene prestao boli stomak, toliko sam se uplašila. Ju, ja sam utio za torbu, mislim da nisam bacio granu. Ju, ja mislim da sam se vratila granu. Buh. Ja skinem, jako mi je vrući. Ja moram ovdje izađi napolje na vazduh, ajde. Ajmo, brate, kući. Ajmo, zaborimo na ovo. Ajmo. Vratili smo granu. Odgovor na pitanje, da li je drvo ukleto, šta misliš? Ne znam. Ja ne želim da znam. Ne želim više nikada da dolazim kod tog drveta. Ako budemo neko u životu mora da prođemo ovuda, samo ćemo ono otići na drugu travu. Pošto neću da imam nikako više posla s ovim drvetom. Ne zanima me kakve, uopšte kakve demonske sile tu utiču, ništa me ne zanima. Pa smo otkinuli granu, brate. I a Keva mi isto rekla nemoj dira. Kao Keva, samo nemoj dira granu. Nemoj mi zasi šta je bilo. Šalim se, ja sam ucala granu. Neko drugo? Da. Random? Da, tebe na sensu. Šta se pomislio? Da si retard, brate. Ja sam pomislio da se pojavio sad granu u našem životu, brate. Sigurno nisi tog drveta. Sad sam tu kad si izašao napolje. Da dišiš kao, a? Kako si ti džube, bre. Krenuli smo nazad kući. To ovo ti je najveće divlje naselje u Srbiji.
Slušaj, Jelko. Šta si ti radiš, Jelko? Oh my. Šta ti radio? Što je rastavio na pola, brad. A te je bilo dosadno, a brad? Ti ti sam ne znaj da dječko. Is she a ludike? Ah! Don't snatch my ears, man. On bacio lopticu upravo. Ne znam što da li sam ga snimio, Lik je bacio lopticu. Znači evo, stigli smo kući, do BG1 nije bilo ništa paranormalno. Tehnički sad trebamo čekamo 24 sata da vidimo da li imamo neku kletvu ili ko god je nešto radio sa drvetom, u sljedeći 24 sata mu se nešto desilo. Biće još epizoda, sigurno snimat ćemo, meni se ovo jako svidilo snimanje ove epizode, krivo mi što nismo ranije izbacili. Ali eto, sad se desilo ono, da smo snimili. I ima još videa koji nisu vezani za balkanske misterije koje će nam se sigurno svidjeti, što smo snimali još koji su isto... Šta je? Čekaj, Goca me zove. Tamo je posljednja reč s Gocom. Šta je bilo? A? A, da uđem? Oj, oj! Mrš majmune, jedan! Mrš tamo! Sad sam snimao s tobom balkanski misteriše nikad! Mrš! Mrš! Sad sam snimao kraj epizode, čao! Evo nas ljudi, 5 dana posle cijelog snimanja, žive, zdravi, montiramo. Gimamo. Nadam se ste uživali, stvarno hvala vam puno što ste odbili do samog kraja, to vam puno, puno znači. Ozbiljan je video, 50 minuta traje. Hvala vam od srca i uživajte u sljedećim epizodama koje ćemo izbacivati. Ne znam da smo jednu stvar zaboravili, stalno sam zmišljao šta ćemo zaboraviti, šta ćemo zaboraviti. Zaboravili smo ovaj izmjer u elektromagnetne sile, da li ima neke anomalije. Oto moramo se vratimo. O, užasno, gledao krv izgleda toliko realno nerviran. Ti voliš krv. Ja ti voliš krv. Ti voliš... Mš. Sad. Sad, freestyle, budi weird. To nešto tako direkt. Neki malo opasnije, neke po... Eto, to u sidnje mi stavio. Nemoj se, smeškaš se. To je to. Mi za je dosta. Sad ovdje ja ću ti izvučem moje maramice.